Prvi put u svetu je od ramene lopatice rekonstruisana cijela gornja vilica nakon uklanjanja zloćudnog tumora. Operacija je urađena u Beogradu i odmah da kažem bravo za doktora i njegov tim. Doktor Drago Jelovac dolazi u 150 minuta zajedno sa pacijentom Danilom Bugarskim. Njegov život je sada promenjen iz korena, ali kako se osjeća reći nam on. Ceo svet je tražio snimak ove operacije, samo da znate, poštovani gledoci. Ovo je ekskluziva danas u emisiji. Sedite ispred ekrana i želim da vam pokažem nešto i da vam predstavim nešto što svet još uvek nije video, ali kod nas se to radi. Pre jedno tri meseca pričali smo o tome da će u Srbiji biti urađena rekonstrukcija vilice od ramene lopatice, biće urađena cijela gornja vilica zbog pojave zloćudnog tumora. O tome sam pričao sa docentom doktorom Dragom Jelovcem, specijalistom maksiofacijalne i rekonstruktivne mikrohirurgije glave i vrata pri stomatološkom fakultetu Univerzitetu u Beogradu. Sam nešto pogrešio, nisam. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli, hvala na pozivu. I tu je pacijent Danilo Bugarski. Pre svega, dobar dan i hvala što ste došli u našu emisiju. Hvala na pozivu. Ste dobro? Jesam, jesam. To već ima koliko? 3-4 meseca kako je bilo operacija? Pa 4, da. 4 meseca. Vi odlično pričate. Da, da, super. Sve okej, sve okej. Kao pre. Doktore, kao što sam rekao, ovo je prvi put u svetu da je neko uradio rekonstrukciju gornje vilice. O čemu se radi i kako je to proteklo, molim vas, onako u kratkim crtama da objasnimo našim gledaocima. Hvala na pitanju. Probat ću da objasnim u kratkim crtama, s obzirom da se radi o veoma kompleksnoj operaciji i da pojasnimo gledalcima šta je to što je urađeno po prvi put u svetu na ovakav način, a šta je ono urađeno po prvi put u Srbiji. Po prvi put u Srbiji je urađena rekonstrukcija cele gornje vilice nakon uklanjanja zloćudnog tumora u istom aktu i urađena je mikrovaskularnim mrežnjem lopatice, kao što ste rekli. To je, izvijem se, kad kažete zloćudni tumor, ovdje se radi o sarkomu. Jeste, jednom od najzloćudnijih tumora gde se najbolji rezultati postižu upravo hiruškim lečenjem, naravno postoji... Čekajte, doktore, izvinjam se, vi ste otklonili Danilu kompletnu gornju vilicu. Tako je. U istom aktu urađeno je prvo taj onkološki deo, uklanjanje tumora zajedno sa svim zubima i rekonstrukcija, to je takozvana donorna regija, lopaticom. Morali smo da uzmemo zajedno sa krvnim sudovima deo kosti, mišića i da u tom istom aktu, to je ono da istakne što je prvi put urađeno u svetu, ubačeni su implanti u tu donornu regiju, koji će kasnije njemu omogućiti da dobije zube na koji će se postaviti i protetski rad. Tako da smo, a na samim tim nismo ugrozili samu ishranu tog transplanta, ta operacija. Što je vrlo bitno. Što je vrlo bitno, što je naravno i kompleksno i čini ovu operaciju dodatno zamršenom, ako smijem da kažem. Pa ne, ne smijem da vas pitam koliko je trajala operacija i recite mi, pretpostavljam 12, 15, 16 sati, je li tako je trajala operacija? Pa ja kažem uvek, volim više da pričam onim satima priprema koje su prethodili da se takva 15-časovna operacija uredi. A koliko je samo, recite mi, jeste vi uzimali deo lopatice? Ili je neko od vaših kolega radio te deo? Taj deo sam uzimao ja. Naravno, tu je ceo tim ljudi. Ja sam se posebno za te operacije školovao širom sveta. Ne bi sada pričao o sebi, ali bi rekao se bavim isključivo onkološkom i mikrovaskularnom rekonstruktivnom hirurgijom. Moj profesor iz Engleske mi je rekao kad sam bio tamo treba da izabereš jednu disciplinu i da se takmičiš protiv sebe. Jer kada se suočiš sa sobom, onda imaš ozbiljnog protivnika. Pa evo ga, protivnik je ovde pobeđen. Danilo, znate šta, gledaoci, ja znam da sad i korone sve, ali mislim da smo i svi vakcinisani, ali s druge strane imamo dovoljno stojanje. Ali možete da skinete na trenutak masku, da pokažemo gledaocima kako to funkcioniše. Vi za sad nemate u gornjoj vilici zube, je li tako? Da, da, da. Implanti su postavljeni ili jesu, postavljeni su? Da, tako je. Što znači čekate za koliko meseci će dobiti? To je već došlo vreme, tako da ćemo to vrlo brzo raditi u sledećoj fazi. Ono što je najbitnije je da se, kada se rade ovakve operacije, da se u potpunosti zadrži funkcija i estetski prihvatljiv izgled, naravno funkcija žvakanja, disanja, gutanja i govora i naravno da se pacijent što pre socijalno readaptira. Evo, ja sam
pričao s njim, on je već sve ovaj, može onda vam kaže. Ajde, pa eto da čujemo kako sad funkcionišete, kako ste pre svega primetili, kako ste primetili da imate bilo kakav problem u Vilici? Prilikom pranja zuba, jedan dan tada, sam se primetio ispopćenje, ispopćenje na Gornjoj Vilici, da. Vi ste mislili neka fistula, neka, pa, cista, neka infekcija, cista, infekcija, da. Cista, da, i onda su me poslali na stomatološki fakultet da su radili ispitivanja i kasnije biopsiju pa je ustanovljeno šta je. Ali tako je otkriveno, kada je to sve bilo kroz dan, dva i nevjerojatno je kako nisam ranije video, jer nije uopšte bilo malo da kažem da je... Faktički je krenulo baš onako žestoko da vas napada. A dobro, kažite mi kako sad funkcionišete posle svega. Odmah po završetku operacije ja sam razgovarao sa doktorom koji sedi pored vas i rekao da je to sve fantastično urađeno i da je prezadovoljan. A jeste vi izgubili nešto na kilaži od tada pa do danas? Pa od operacije i ja sam, ali već sam polako počeo da vraćam. Pre operacije primali ste citostatike, je li tako? Da, da, da. Dobro, a sad vraćate polako kilažu. Da, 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 vraćam polako. Meni je i pre, mislim, svega bilo teže da se ugojim. Ali bez problema, sad funkcionišem malo te ne kao pre. A tako malo je prošlo, mislim, od operacije. Ja se iskreno nisam nadao tome kada je sve počinjalo. Baš mi je bilo ono... Ali sad ste se već navigli, ili tako? Jasno. Da, još kad dobijete zube, to moramo da vidimo taj osmeh. Doktore, znate šta mi interesuje? Kaže, svi znamo, evo sad i znaju gledalci, prvi put ovakva operacija urađena u svetu, a i to kod nas. Vi ste uradili sa vašim timom. Da li ste negde objavili ovaj rad i koliko je interesovanje vaših kolega i vašeg kolege profesora iz Velike Britanije? Pa dobro, ako pričamo o nauci, što kažete, sve pričamo o radoznalosti i entuzijazmu, tako da niko ne može da se bavi naukom ukoliko taj radoznalost i entuzijazam nisu iznad profita. Upravo ovo je sad sve jedan i logičan sled događaja. Upravo ti pozivi kolega iz inostranstva da učestvujemo u raznim međunarodnim projektima kojima smo trenutno zapravo i zatrpani su odraz prepoznavanja ovog našeg uspeha. Meni su tražili snimke, videozapise, profesori. To je baš ovaj snimak sada koji... Jeste, imamo mi tu i naravno ovde je malo to blaže prikazano na televiziji zbog pacijenata. Jeste, mi smo izmirali baš kadrove, ali ima da ste nam postali baš kadrove kad menjate i kad radite transplantaciju. Jeste, tako da smo mi i poslali i tražili su nam i te videozapise i snimke i u Ameriku i širom sveta, s obzirom da su sad i ovi online. Kažite mi, doktore, koliko je učestalost ovakvih tumora i u Evropi i u svetu i kod nas? Hvala na pitanju. Učestalost je zabrinjavajuća i porast je zabrinjavajuća, tako da nismo ni mi mimoišli taj porast učestalosti, naročito i ovog tipa tumora. I zabrinjava nas, naravno, i mortalitet i morbiditet oboljevanja, naročito u Srbiji. Kažite mi, ja znam da vi imate nevjerojatnu želju i ja znam i da veliki broj vaših kolega bi voljeli da se napravi jedan ovako centar gde bi ovakvi pacijenti, možda čak i drugih profila vaših kolege, ove se zove, mogli da dolaze pacijenti iz celog sveta Evrope kod nas i da rešavate probleme bez problema, bez ikakvih problema. Hvala vam. Kao sa Danilom. Probaću da odgovorim na to pitanje. Upravo je i taj centar rešenja, gospodine Panteliću, i taj centar treba da radi na dva koloseka, na naučnom i na dohodovnom, u daljem tekstu. Znači, taj centar bi sam sebe mogao da izdržava i bio bi samo održiv. Odnosno, on treba da pokaže da je u Srbiji i srpska medicina na visokom nivou i više od toga. Država je mnogo uložila u zdravstvo i dala nam vetar u leđa. Mi smo imali uslove i imamo ih i iskoristili smo šansu tu. Dobro, ali ovo bi bilo baš onako što se kaže u centar. Da možda tako pite, ima dosta ovakvih naučnika poput vas. Malo vas sad hvalim, izvinite. Ja moram da, jer ovo je stvarno, ovo što ste uradili, to je neverovatno. To jeste što vi kažete, to udruživanje, to može da bude jedan kohezioni faktor i inicijalna kapisla da se takav centar oformi kako bi lekari drugih specijalnosti mogli da leče pacijente, naravno, na ovakav način. I znate, za mene često kažu da sam malo grub i isključiv, ali za mene reč
ja ne prepoznajem reč raditi, nego uraditi. I smatram da u vremenima koji dolaze i nailaze, jeste jedino rešenje da se naši pacijenti leče kod nas u Srbiji, jer mi imamo i uslove i kadar da tako nešto pružimo. Naravno, mogu pacijenti iz regiona takođe da dolaze, s obzirom da svaki dan dobijamo upute. Ovo je što lepo. Evo za sam kraj. Ovo je jedno pitanje za Danila. Danilo, mogu malo privatno da vas pitam? Mogu? Naravno. Je li imate devojku? Da. Dobro, okej. Jel možete da se ljubite sa devojkom? Izvinjam se, ne mislim filmski, nego u obraz. Normalno se kao i... Može. Ne ulazimo sad u detalje. Doktore, hvala najlepše, hvala što postojite i hvala što ste spasili ovaj jedan mladi život koji sedi ovde između vas i mene. Bogu hvala i hvala vama na pozivu. Danilo, srećno i naravno sledeći put moramo da vidimo osmeh. Hoćemo. Hvala najlepše. A mi idemo...